Ako odete, samo im dopuštate da vas manipulišu. Tako je! Odričete se sebe. Jedino prihvatanjem svoje odgovornosti i ostankom ovde u dovoljnom broju, oni će odgovarati. Neće doći Murta da nastavi kontinuitet onog što su potpisali Soroši. Nama rukovode preko međunarodnih sporazuma koje su potpisali. To je jedino. I Kosovo su prodali, takav im je bio dogovor. Ne damo Kosovo, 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 ne damo Kosovo. Svako od vas ima snagu da sebi obezbedi bolju sutra, a time što vas neko sada šeta i voda, vi tu snagu poklanjate njemu. Ostanite, jer imamo snagu, imamo način, imamo zakonit način. Ako ovde bude sloge i narod shvati da ga manipulišu zato što nije u znanju, zato se i dešava da oni koji režiraju da je protest, a u stvari gledaju samo da odete sa ovog platoa, oni vam ne misle dobro. Za koga oni rade? To je prevara. To je prevara čista. Odvode vas odavde i vaša moć nestaje. Vi ne postojite, vi se toga odričete. Zato što vas šeta tamo ko hoće. Kome je u interesu da vi odete odavde? Zašto su zvučnici bili na kamionu? Pa zato da vas vode kao frulom ovčice. Ja neću nikoga da vređam. Vi ne znate kakva režija je iza toga. Ovo su protesti koji su režirani. I ako vi dopustite da budete manipulisani, nastavit će se nad vama tortura, nastavit će deca da vam stradaju, nastavit će sve što su započeli, zaprašivanje, torturu, potpisali su najgore agende za Srbiju, Klausa Švaba, četvrtu industrijsku revoluciju. Šta mislite, zašto se razoružava narod? Znate li koliko migranata ima u Srbiji? Znate li da nema ni vojska ni policija moć da vas brani? Ako odete, vi ste na izvolte. Dajte način sebi, ne idite, ne dajte da vas manipulišu. Nemoj da se plašite, nemojte se nikoga. Ustav je pisan za narod, ne za političare. Držimo se našeg Ustava. Ustav štiti nas, svakog pojedinca u ovoj zemlji. U nama je moć velika. Zato sve smišljeno rade klanski. Zato šetaju narod. Dosta nam je šetnja. Ovdje ćemo rešiti sve naše probleme. Ostajemo ovde. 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 Malo pre sam čula kako ste vikali Vučiću da odlazi. Ostanite ovde da Vučić odlazi zaista, a tamo gde mu jeste mesto. On treba bude u zatvoru da odgovara za sve ovo što se dešava u našoj zemlji. Zbog tog razloga smo ovde, jer smo se zato okupili ovde. Oni treba da odgovaraju. Izdajnicima je mesto u zatvoru. Ostanimo ovde. Ostanimo ovde. Ostanimo